Moram pustiti dva i dalje omiljena klipa što se mene tiče kada je zadruga u pitanju. Prvi je... Neću, seks, ne brinu. Mikijev nervni slom. Kad je stoji, meni je jedan od najboljih klipova. Oni kamenje kad se udara u glavu. Ne, to nisam, to se već povredio. Na ideju stoji kamenje kojim je Miki Đuričić pokušao da se prevaspita u zadruzi, traži 149 eura na ebayu. Dva kamena koje prodaje. Kaže što ima za sebe. Evo ja ću. Kunemo se života. Stvarno. Na ebayu ima, neko se to postavio. Ne, nisam udarao da je još luđi nego što je bio prego što se udario. Ne, ja sam Miki. To je bio kamen mudrosti. Kamen mudrosti, to kamen mudrosti. To su ti udaro glavu. Molim vas, ovaj monolog Mikijev je spektakularan po više osnova, naročito jer ono što kada počne priču niko ne očekuje kako će se završiti. Molim vas. Pa sad ćemo oni iznervirati. Čime kad klimaju glavom samo? Pa pre toga su me oni iznervirali. Dobra, ajde vidimo pa da se počne. Teško tebe iznervirati. Pre toga su mi iznervirali. Ima priča o istoriju. Ajde, emisije Sanja, tamo niko čuva, ne dovedu ju zadrugu ovde, da ih jebane Čolak, Jackson i ostali. A kojim to radi, Miki? Šta koji to radi? Ko ih vodi u emisiju, ko koga vodi u emisije? Kad Pink, sad ću čudim kad ja pričam da vam ne bije mamu, sad isterao s napolje sve. Sada ću utiš dok ja pričam, gluperde, jedne glupe, nepismene, jebava su usta, glupava. Kad televizija Pink... Od Pinkovih zvezda ili Grand, nebitno koji k***ac džuđavi narodni pevači. Bro, vi ste nepismeni, ja bi pišao po svim narodnim vama pevačima, jadnicima, bednicima koji ste ženi slave, k***ca, palaca, novaca, para. Kad Pink vidi zvezdu, njo toj zvezdi se, snimi album, forsiraju njihove pesme, ide se kod Amidžija da se promoviše pesma, ide se kod te Sanje, kod ovog, ide se jutarnji program u k***ce palce. Ne dovede se Pinkova zvezda, od koja ćeš napraviti Pinkova zvezda da je jeb Čolak, Jackson, Vojke ili ne znam ko. Da vi ste ovdje da se sprdamo s vama, a ne da praviš, šta klimaš glavu črcov? Da. Aj, moš napolje, moš napolje svi, moš napolje. A brate... Moš napolje u k***u materinu, k***u. Materina, džuđava! A brate, nisi pravo! Puš napolje, k***ava materina! Da se teli zvezom napravio tebe, snimili bi ti album! Ne bi te doveli ovde da te j***vane čovak! Čekaj šolju da uzmem, budalo! Glupa si ko k***a! Daj mi šolju! Nije ta moja šolja! I ovo da su teli ovdje da naprave zvezdu! Ne bi je j***a Vojke i ove Jackson, ne bi j***a! Ne bi im snimili album i vodali ih! Od ognjena da im puštaju pesme i to, a ne ovdje da se ja sprdam s vama i da vas j***a Čolak, Jackson, Vojke i ostali. Usta vas j***a glupa, nepismena. Mora kažem. Kakav toga? Pa mora kažem. Zbog ovoga što si sad izgovorio, mnogo mi je drago što si bio zaljubljen u mene u zadruzi. Jeste, evo sve je i meni. To ti je kazna. Vidi, zašto? Evo, ja sam ja sad zvezda, evo me u Amidžiju. Pesmu sam promovisala u Amidžiju, bila sam juče u jutarnjem programu. Nadežda, stvarno me... Snimila sam spot. Molim lepo! Pošto me vučeš za jezik, malo pre na cigareti, ti, Bora i ja kad smo pričali, i ovaj je rekao 500.000 pregleda, ti isto, ne znam koliko pregleda. Ja tišina dok ja pričam. Ja sam vas pitao. Je li imate po 100 eura da mi pozajmite? Ti si rekla od nedelje, on rekao, pa ne imam sad trenut. Znaš šta je zvezda koja ima u džepu sad 1000 eura? Je li imaš ti 1000 eura u džepu? Ja imam, ali ja nisam zvezda. Imaš ti nebitno. Znači, nebitno, ali ja ne govorim da imam preglede. Pregledi, da imaš 10 miliona pregleda, zvezda je kad ti napraviš nastup i dođe ti 1000-2 ljudi da pevaš i ti zaradiš od toga. Dobro. A imati 5 miliona pregleda na Instagramu, YouTubeu, ne znam čega, a mi nemamo dinara, to je samo to šta nama vredi zvezda. Naprimjer, ovog dovezo drug, ja ne znam šta, uzo žene za gorivo, ti, ne znam, došla, isto dovezo te drugu, čemu se radi? Znate šta je zvezda? Znate šta je zvezda? Ti došla s Mercedesom u 100.000, ide, molim te, izvoli, sigurno imaš i stoju, pričat ćemo posle. To ću ti kažem, naravno, Bora i Nadežda rade, tek su izašli, da se razumemo. Nadežda je jedna od najtalentovanijih pevačica, ona predivno peva. Nadam se da će to materijalizati. Bora zaista ima nastup i sve to stoji. Tebi treba dati orden kako si ti... Pregledi. Malo si bila dosadna sa onim...
ponavljanjem pitanja, dobro, a ko je tebi to rekao, ko je tebi, ali videlo se iskreno da si ti stvarno bila zaljubljena i ti si jedina zaljubljena za drugarka u Zadruzi. Jest, jest. A Miki to treba malo više da poštuje. Ne, pošto je ovaj vrhunski pevač. Ne, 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 ne da te poštuje kao pevač, nego kao žena. Znaš kako, ne možeš ti od njega da napriš gospodina. Da se damo, nadmeće, pa ja, samo ne možeš priča niko da ispade pametnije od mene. Sad će ona da... On je inteligentan. Kao pravi spam. On je inteligentan, ali realno ti si jedina zaljubljena bila u toj cijeloj zadruzi. I kao jedan zvijer i zvezda, kao zvezda. I onda, svašta se izdešavao. Izvini me da i sad te prepoznam. A Nadežda, nemoš to, sad ispadaš smešni. Izvini, nemoj se ljuči, ja tebe stvarno cenim, poštujem. Ti stvarno dobar čovjek i to je svima jasno. Ali reći u Srbiji da si zvezda, to je toliko smešno zvuči. Dobro, ja sam ti rekla, ironično i sarkastično, znači ja sam sad zvezda na osnovu tvoje priče. Dobro, jesi, tako. Evo, sve ću se ubiti što smo raskinuli. Žao mi je što sad ti kad postala zvezda, nemam devojku Nadeždu. Evo, sve ne znam šta ću od tuge. Znači, ubi se sa što smo. Ja moram da pustim drugi moj omiljeni klip pred sam kraj, neočekivano, iz jedne večeri koja nije imala veze s njom. Nadežda je napustila Zadrugu, niđe veze. Uz, neko je citirao kao novu Desanku Maksimović, odgovaram samo Bogu, pustim se Bogu. Kad je preskakala ograd. Sam mora i taj klip, najveću klipu je kada ničim izazvan očekivano, samo se pojavlja Nadežda u kameru. To mi je drugi omiljeni lik. Meni drugi omiljeni, posle ovog. Drugi. Pozdrav za Nemanju koja je napravila. Ne, ovo je original, nije ovo Nemanja. Šta sam ja ovde? Boro, nemoj ti. Dobro. Sam ja ovde. Boro, nemoj ti. Dobro. Sam ja ovde. Hvala vam puno na pesmi, na svemu. A da mene klinka jedna 96. godište jebe u mozak. A meni ovo treba. Jer sam... Ja sam ovo vidio negdje. Gledaš kadar i samo ulazi na dedo. Šta sam ja ovde? Šta sam ja ovdje? Ti si Bog. Šta sam ja ovdje? Ti si Bog. Znači,